susretala sam se kroz život sa modernim baletom, sa klasičnim nikad. Bilo je neophodno prosto uraditi nešto što izgleda dovoljno lepo i uverljivo da publika kada gleda seriju može da kaže jao, ovo je lepo, ovo deluje istinito. Bilo je naporno zato što sam treninge imala paralelno sa snimanjem i bila sam stvarno mnogo iscrpljena, ali sad kad se vratim na to, srećna sam. Imala sam dublerku koja je radila neke stvari koje ja u suštini ne bih mogla zato što se nisam bavila baletom od malena. Ludo, roller coaster. U ovom konkretnom slučaju ja sam imao prosto malu olakšicu, a to je da smo mi ipak radili film i seriju po motivima života Ace Lukasa. Ja se u toj seriji zovem Peđa Kovač, tako da nisam nužno morao da se bavim nekom imitacijom. Čovjek mora samo da se dodatno fokusira na još jedan zadatak koji nije uopšte tako lak, pogotovo kad je u pitanju, kao u ovom slučaju, to lip-sinkovanje. To je dosta naporan posao.